dana se navršava godinu dana od masakra u selima Dubona i Malo Orašje. 4. maja 2023. 21-godišnji napadač je pucajući iz automatske puške i pištolja ubio 8, a ranio 12 osoba. Deveta žrtva preminula je kasnije od posledica ranjavanja. Svi ubijeni bili su deca i mladi starosti od 14 do 25 godina. Današnju emisiju posvećujemo njima. Večeras su 22 sata i 32 minuta mediji u Srbiji prekinuće emitovanje u znak sećanja na žrtve. To su Nikola Milić, Aleksandar Milovanović, Marko Mitrović, Lazar Milovanović, Nemanja Stevanović, Petar Mitrović, svi iz Malog Orašja, i Milan i Kristina Panić, rođeni brat i sestra, i Dalibor Todorović iz Dubone. Pre nedelju dana služen je parasto žrtvama, a danas na samu godišnjicu zločina na terenu Ravni Gaj održava se memorijalni turnir. Cilj je prikupljanje novca za oporavak ljudi koji su ranjeni tog 4. maja. Pre toga održana je ceremonija u znak negovanja kulture sećanja na žrtve. Tamo se nalazi u ovim trenucima naš Slaven Dimitrić. Slavene, šta se sada dešava i kako je izgledala sama ceremonija? Marija, tužno je u ovom selu danas. Evo sada je atmosfera nešto i lagodnija nakon što je pre nekih sat vremena počela da se igra utakmica na terenu iza mene, a samo pored tog terena desilo se ubistvo prošle godine na današnji dan 4. maja. Ono što smo danas, čemu smo danas svedočili, jeste razne poruke koje su rečene povodom onih kojih se danas sećamo u ovom selu, gde je smrtno stradalo 9 osoba, 14, odnosno 12 njih bilo je ranjeno. Ja sam razgovarao ovde sa roditeljima nastradalih. Niko od njih nije bio spreman da govori pred kameru, ali ono što su mi rekli jeste da nekim dijelom nisu zadovoljni šta su institucije odradile po ovom pitanju. Ono što oni očekuju jeste da se u buduće drastičnije kazne oni koji izvršavaju ovakve zločine. Međutim, ono što jesu pohvalili jeste to što su institucije se pobrinule za njihovu decu, pogotovo mislim na onu decu koja su ranjena, konkretno majka s kojom sam ja razgovarao. Njeno dete je i dan danas pod lečenjem nakon što je ranjeno u prošlogodišnjem zlom događaju. Danas su ovde i roditelji čija su deca nastradala na Vračaru u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar. Samom događaju koji se desio samo jedan dan pre ovog nemilog događaja na mestu gde se mi upravo i nalazimo. Ove dane su danas se podržali i klubovi Partizan i Zvezda. Njihovi omladinci su ovde odigrali derbi. Sada posle njih utakmicu igraju meštani ovog sela. U tim utakmicama su im se pridružili naravno i roditelji Vladislava Ribnikar. Teške poruke su danas izrečene svojim recitalima i porukama su se obratili i njihovi drugari iz škole, pa tako i nastavno osoblje. Ključna poruka koja je rečena jeste da će ih pamtiti, da ih neće zaboraviti. Oni su isticali neke motive iz njihovog privatnog života, govorili su o njihovim ambicijama i o tome na koji način su oni odrastali ovde u ovom selu. Ne znam da li je bila teža njegova rečenica. Tata, pobi nas čovek u Ravnom Gaju. Ili ona koju sam ja čula te noći. Ivana, neko je pobio našu decu, pucao je. Obe ću pamtiti dok sam živa. Niko nije ni sanjao da će se u toj kobnoj noći, 4. maja, završiti njihovi tek započeti životi. A svi su obećavali. Razvili bi se u dobre, plemenite, vredne, uspešne ljude i roditelje. Bili su poslušni sinovi, unuci, vaspitavani u skladu sa svim moralnim načelima domaćinskih kuća iz kojih su potekli. Svi iz jednog sela i svi nas napustili u jednom danu. Još jedna krvava bajka na surovom Balkanu.
Obeležavanje ovog dana danas je počelo u 11. časova i tako što su brojni meštani, brojni članovi i porodice nastradalih polagali cveće i isto tako i palili sveće. One poruke koje su ovde iza mene, ne znam koliko mogu da se vide na ovom fudbalskom terenu, ispisane su poruke živite, ispisane su poruke kao što su godina prođe, ali taj dan nikada. Hvala Slavene, bio je ovo naš reporter Slaven Dimitrić. Inače, sudski postupak za ubistva u Duboni i Malom Orašju i dalje je u toku. Napadaču koji je uhapšen 5. maja prošle godine optužnicom je stavljeno na teret teško ubistvo i nedozvoljena proizvodnja, držanje i nošenje oružja. Pored samog napadača, proces se vodi i protiv njegovog oca, ujaka i brata od ujaka. Samo u očevoj kući prilikom pretrasa pronađena je veća količina vatrenog oružja, municije i eksplozivne materije i jedan pištolj. Napadač u vreme izvršenja ubistva nije imao navršenu 21 godinu, pa je maksimalna kazna koja može da mu se izrekne 20 godina zatvora. A da li se naše društvo promenilo za ovih godinu dana u dobrom ili u lošem pravcu? Da li smo naučili neke lekcije? Šta je to što je trebalo da promenimo i naučimo? Jesmo li utvrdili sistemske propuste? Kako su mediji izveštavali o ovom zločinu? Da li su poštovali žrtve i njihove porodice? O svemu tome sa našim današnjim gošćama, novinarkom Ana-Mari Ćurčić, pokretačicom inicijative Stavi se u moje cipele i za tebe važno je, i psihološkinjom Radmilom Vulić-Bojović. Dobrodošle, hvala vam što govorite za Euronews. Hvala na poziv. Od kad su se desili ovi zločini u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar i u selima Dubona i Malo Orašje, evo, prošlo je godinu dana i mi često pominjemo u medijima tu kolektivnu traumu. Jesmo li mi duboko traumatizovano društvo? Nedvosmisleno da. Nedvosmisleno da, to je bilo jasno prvog dana kada se desilo tako nešto strašno, a onda pojačano još drugog dana, mislim da je stvarno onako jedna nezamisliva situacija sa toliko puno žrtava, sa toliko mladim žrtvama, sa toliko puno ranjenih. Ja nekako ne mislim da smo mogli i da zamišljamo da bi tako nešto u našoj sredini, u ovoj kulturi, je li moglo da se desi. Čuli smo da to tamo negde postoji, ali ovde ne. Mislim da su načinjeni neki mikrokoraci u pravcu saniranja kolektivne traume. S tim što, znate, čini mi se da je to opet nedovoljno promišljeno i nedovoljno sistemski rađeno. Postojao je neki pristup, ima ga, znam, bila sam nekim delom i deo toga, ali mi zapravo nekako još uvek nismo identifikovali ko su sve žrtve ovde. Žrtve smo na neki način svi mi. Mi ovde naravno imamo neposredne žrtve, decu i mlade koji su stradali, imamo njihove roditelje, imamo porodice, imamo mikrosredinu, školu, drugove, decu, prijatelje. Juče sam gledala jedan potresan program o tome kako drugari pričaju o svojim drugarima koji su nastradali u Ribnikaru. Ali, recimo, mi ne znamo ko su, recimo, osobe koje su čistile to što se desilo u Ribnikaru. Ja ne kažem da mi treba da znamo ko su te osobe po imenu, jer to bi bilo kršenje svega i svačega. Ali, nekako, ja nisam sigurna da se tim osobama posvetila dovoljna pažnja, da je njima pružena psihosocijalna podrška i pomoć. Samo jedan primjer. O Duboni i Malom Orašju o tome tek može da se govori, jer je to u sociokulturalnom smislu jedna drugačija situacija od Ribnikar situacije. Ovo su porodice koje su zaustavljene i veliko je pitanje da li će ikada moći da se... Ja znam da je tu bilo pokušaja da se iskorači ka njima. To su s druge strane porodice koje tešku podršku te vrste prihvataju, zato što to nije, kako bih rekla, nije im u maniru, jeli? I onda je trebalo toj zajednici pristupiti na jedan drugačiji način. Ovo danas što vidim sa tim iskorakom, sa tim fudbalskom utakmicom, sa nekim zdravim mehanizmima, kako se mogu zdravi zvati, ali mehanizmima koji na neki način slave život.
mislim da je to nešto što ima smisla. Ali da se vratim na originalno pitanje, da ne dužim dalje, ta kolektivna trauma će dugo sa nama biti i samo je pitanje toga koliko smo mi u stanju da se sa njom suočimo, koliko će ona dugo trajati. Ja ne znam da li ćete se složiti sa mnom, ali ja često imam utisak da smo mi i dalje u stanju šoka. I da se zapravo ne usuđujemo, da se suočimo sa onim što se dogodilo pre godinu dana. Nažalost, mediji su odigrali, umjesto da odigraju ulogu koju je trebalo da odigraju u tom trenutku, mi smo uradili sve ono što ne treba i 3. i 4. maja i evo proteklih 365 dana. Bojim se da pre svega mediji ništa nisu naučili i nažalost kad god pomislite da to je to dno, gore od ovog ne može, vas stvarnost i šamara. Napravit ću blagu digresiju o tome, dovoljno svedoči slučaj nestanka i ubistva 2-godišnje devojčice iz Bora. Tu smo pokazali da mi, kod nas zaista ne postoje nikakve crvene linije. Zaboravljamo da kao uposlenici medijski da je naša obaveza pre svega da štitimo javni interes. Dignitet žrtava, dignitet porodica njihovih, dignitet sredine u kojoj su se ta porodica, u kojoj su se te žrtve kretale, to bi trebalo da bude za nas svetinja. Mi po tome gazimo kad god smo u mogućnosti i, nažalost, nadležne institucije ne reaguju. Još ćemo o tome govoriti i posebno ćemo o tome govoriti, ali šta je to trebalo da se desi posle ovih zločina, pa da možemo da kažemo, evo, dobro smo uradili posle, ako već ništa nismo uradili pre? To je jako kompleksno pitanje. Postoji ta floskula koju je neko rekao, Srbija mora da stane, ali stvarno je trebao da bude neki temeljni reset u načinu na koji se pristupa razumevanju onoga šta se desilo. 3. i 4. maj su ekstrapolacija jedne apsolutne klime nasilja koja vlada u ovom društvu već 30 i više godina unazad. Mi nikako iz toga da izađemo. Mislim, pogledajte koje priče mi pričamo u medijima unazad. Ok, danas juče smo pričali o ovim događajima, ali o čemu se priča kod nas unazad 7 do 10 dana? To su priče koje su stare 30 i kusur godina. Tako da mi nekako nikako da izađemo iz toga i da kažemo da se okrenemo nekoj vrsti vrednosti života, vrednosti ono životne energije nečemu što, mislim, to naravno neće da poništi ovo što se dogodilo, ove strahote i ove gubitke, ali da bi mogli da počnemo da stvaramo klimu u društvu u kojoj nije moguće da se desi tako nešto, mi moramo da započnemo da pričamo o nekim drugim stvarima i na drugačiji način. Ja se bojim da mi nismo ni, skoro da nismo ni zagrebali, slažem se sa Anom da smo mi u stanju šoka još uvek. Generalno gledano, nauka govori o tome, koja se bavi proučavanjem svega toga, da je mi posle 3 meseca trebalo da izađemo iz stanja šoka, posle 6 meseci da uđemo u fazu oporavka. Mislim, šta god to značilo, mnogo je kompleksno, neću da ulazim u detalje toga, ali mi smo još uvek malte ne u prva 3 meseca, a prošle godinu dana. Htjela sam da vas pitam odmah na početku, ali nas je odgovor odveo u drugom pravcu. Kako se vi osjećate kad pomislite na ovo? Evo, i sa kolegama i sa prijateljima, ja sam razgovarala šta prvo pomisle. Ja negde imam utisak da to stanje šoka i dalje traje. Apsolutno, ja se sećam trenutka kad sam čula tu vest i jednu i drugu. Sećam se, mogu da ga rekonstruišem, a to vam je prvi znak traumatizacije. Mislim, a ja nisam u tom prvom krugu, mislim, ja sam kao i neki profesionalac. Mi i dalje nedovoljno razumemo o tome kako je bilo možda moguće da mi, da dođe do toga i onda ta kultura nasilja, kultura tog oružja koja je sve prisutna i svuda tu, stvarno vas stavlja u situaciju da ne možete da krenete putem nekog oporavka. Pa i nemoguće krenuti u takvom medijskom okruženju, imajući u vidu šta se sve servira i šta se potencira u medijima ka tom
putu iseljenja. Jer ono što, nažalost, moram da konstatujem, to je da evo godinu dana kasnije, mene zapravo i juče i današnji dan, mislim, užasno su mučni, užasno su teški i žao mi je što ne samo kolege novinari, nego posebno glavni odgovorni urednici medija, urednici rubrika Hronike, nisu svesni činjenice da kada doživite gubitak i po tako stravičnim okolnostima, to je nešto, mislim, to je taj neki kamen u utrobi koji ćete da nosite dok ste tu i imate tu svest da, naravno, svet ide dalje, život ide dalje, na ovaj ili onaj način, i treba da ide dalje, i treba da se koliko toliko ne iscele, ali barem ublaže te otvorene rane. A mi kao mediji, mi ih neprestano iznova i iznova otvaramo. Ne dajemo čak ni taj minimum prostora da pre svega oni koji su direktno pogođeni ovim masovnim ubistvima, znači roditelji, ne dajući prostora braći, sestrama, prijateljima, to mikro okruženju, širem okruženju, mi ne dajemo prostora da udahnu ti ljudi. Vi ste svojevremeno, i onda krenula ta inicijativa Stavi se u moje cipele, evo na majici vam piše Biram reči. I to je negde svojevrsna poruka novinarima, kolegama i pre svega urednicima da kako treba ili uputstvo, kako bi trebalo da izveštavaju, kako da se odnose prema ovakvim i sličnim temama. To su uglavnom teme iz rubrike Crne hronike. Nažalost. Ima li efekt? Pa, ne mogu da kažem da efekata uopšte nema. Ima izvesnih pomaka. Međutim, to definitivno nije dovoljno. I ono što često ponavljamo i ono što zaista bih voljela, to je zapravo najdobronamernija poruka, to je hajde ljudi da krenemo od sebe. I to je pitanje koje postavljam. Da li biste tako pisali? Da li biste iznosili takve detalje? Da li biste prenosili te rekla kazala priče slučajnog prolaznika, komšiluka, da je reč o vašoj deci, da je reč o vašoj majici, vašem ocu, bratu, sestri, najboljem prijatelju? Ne biste. Potpisujem da ne biste. I znate, kad čujete ta opravdanja, ljudi vole to da čitaju. Mene to zaista vređa. Mene to boli. Ne, ljudi će čitati ono što im mi serviramo. Ako negujemo takav diskurs, Radmila će bolje znati da objasni zašto se povećavaju apetiti konzumenata takvih sadržaja. Ali, mislim, govoriti i plasirati tu tezu da se izveštava, da se piše na taj način u rubrikama Crne hronike, znači govorimo o događajima koji uključuju ljudsku patnju i bol. Kada govorimo o tome da vi svesno gazite po elementarnim ljudskim pravima koji su između ostalo garantovana i Ustavom ove zemlje, pravo na dostojanstvo, pravo na privatnost i da niko nikada ne odgovara zato što ta krši prava onih koji bi zapravo po definiciji kao novinar i kao mediji trebalo njihove interese da štitite. Pa to je, ne znam, treba da se zamislimo. Da, imamo sada, ne sada nego u proteklih godinu dana, kako se ubica ponaša u zatvoru, kako reaguje ovako i tu pravo pitanje koje se postavlja i sa ljudski i sa profesionalne tačke gledišta jeste zapravo koga briga. I zašto mi ovo čitamo ili gledamo ili sve jedno? Dakle, urednici najčešće tabloida, zato što tabloidi prednjače tu kada je reč o neprofesionalnom izveštavanju o ovakvim temama, oni će da vam kažu to prodaje novine, publika to traži, upravo ovo što je Ann-Mari sada rekla. Je li to tako? Dakle, da li su nama kao ljudima potrebni takvi sadržaj? To, nažalost, jeste tako, ali to je kreirana potreba. To je manipulisana i kreirana potreba upravo ovim o čemu Ana govorila malo pre. Znate, ako vi to stalno nudite, kao i svakom zavisniku, treba će vam sve više i više supstance ili sadržaje da bi tu svoju radoznalost zadovoljio.
vi, ako na portalima stalno izlaze te notifikacije, skandalozno, strašno, horor, video, užasno, ne znam šta, ti onda nekako baždariš nervni sistem svake osobe da reaguje samo na te podražaje. Mi pitamo se kako je došlo do toga da smo toliko ogrezli u nasilje. Pa eto tako. Ovo, nažalost, nije prosto. Ovo je kompleksan i složen proces i nije uzročno-posledično, nego je jako cirkularno povezano. Jedno drugo vuče. Ja stvarno ne mogu da kažem da su ubistva i u Ribnikaru i u Duboni i Orašju bila moguća zato što je neko kliktao. Znači, nije stvar u tome, to je uprošćavanje jako složenog fenomena. Ali je atmosfera u društvu u kojem je čak i nešto tako moguće je dovela do ovih stvari. Ovi događaji su kulminacija upravo te društvene atmosfere koju kreiramo mi ljudi, a mediji zdušno pomažu. Mislim da je vrlo važno nekako razumeti da od promene načina kako bukvalno razgovaramo jedni sa drugima, kako komuniciramo, kako se slušamo, kako možemo da se složimo i da se oko nečega ne slažemo, da nije smak sveta, ali da se pitamo, ok, šta možemo da uradimo da to bude malo lakše, malo nekako mirnije, malo manje odstrašćeno. Ja mislim da je to početak. U protivnom, ja opet ne bih želela zaista da zvučem kao neko ko sluti, ali mislim, šta je nama, odakle nam očekivanje da ukoliko nastavimo sa ovom mašinom, da se neće ponoviti ovakvi događaj. Jer generalno gledano, ako izuzmemo individualnu patologiju koja postoji svuda, u svim društvima, mi ovdje imamo jednu prilično ozbiljnu društvenu patologiju koja je na svim nivoima, u svim socijalnim slojevima, koja je podgrevana i kreirana od strane upravo medija u najšire mogućem smislu. Je li sad kasno za neku kolektivnu katarzu? Ja mislim da nikad nije kasno. Nikad nije kasno. Nikad nije kasno i ne treba da razmišljamo, čini mi se, da je vrlo opasno, mada razumljivo da prosto, kada pogledate šta se sve dešava, naravno, da morate da se zapitate ima li kraja ovome, da li može nešto da se promeni. Ja sam zagovornik teze da uvek možemo da promenimo stvari na bolje, da je to stvar u konačnici lične odluke. Čekajte, da, ali kako? Lična odluka, evo, ja ću odlučiti da promenim stvari na bolje kod sebe. Ja ću da pokušam da, ne znam, sad razmišljam u tom pravcu, da sve učinim u svom životu, da negde to ide na bolje. Ali šta uraditi sa ovim društvenim problemima? Tipa, problem, način izveštavanja medija. Šta bi bilo rešenje? Razgovaraš sa kolegom. Treba, mislim, nisu stvari jednostavne, jer u konačnici, mislim da kada govorimo o tom problemu najblaže rečeno lešinarskog izveštavanja medije, koja je postala praksa, izuzetak samo potvrđuje, nažalost, pravilo, treba da podsjetimo jedne druge da imamo pravo da kažemo ne. Treba da podsjetimo jedne druge da ukoliko smo u problemu, da ako urednik od nas traži i imaš pravo da kažeš neću, možeš da mu pokažeš, da mu doneseš etički kodeks novinara Srbije, možeš da mu predočiš zakon o javnom informisanju i medijima, gde, znači, postojeća zakonska regulativa je više nego solidna. I u medijskoj, kao i mnogim drugim sferama, naš ključni problem je to što se zakoni ne primenjuju, što nadležne institucije ne reaguju, što je potrebno da, na primjer, Savet za štampu, to je zaista jedan od retkih svetlih primjera kada su mediji u pitanju, uz naravno novinarska udruženja, da je potrebno da Savet za štampu uputi otvoreno pismo nadležnom ministarstvu informisanja da bi ministarstvo reagovalo. Gde je REM svih ovih, evo, u proteklih godinu dana? Ja sam proveravala na sajtu, nadajući se da će možda negde, možda mi je promaklo neko saopštenje u smislu REM, kao nadležno regulatorno telo se oglasilo zbog kršenja etičkog, ne samo etičkog kodeksa novinara, već i zakona. Toga nema.
Ali moramo krenuti, i ponavljam se, moramo krenuti od sebe. Neću da izmeštavam, pokušat ću da zamislim kako bih se osjećao da to što čitam, da je reč o mojoj porodici. Jer ne vidim drugačiji način. I uvek iznova, mislim, nama su na klik, svakom od nas su nam na klik i zakonska regulativa i kodeks novinara i nije problem, hajde to što ne znamo, okej, ne možemo sve znati, ali hajde da pitamo stručnjake, hajde da se konsultujemo, da li je okej ako ovako postavim svoju priču, da li ću time nekoga povrediti, nehotice, ne namerno, hajde da izlistam, da vidim ko su ta stručna lica koja mogu da mi pomognu ako unutar svoje redakcije nemamo dovoljno znanja, što opet nije problem. Najveći problem je taj što mi ne želimo da usvojimo nova znanja. Što stavljamo, što zabijamo, konstantno zapravo mi danas živimo posledice nečinjenja i kontinuiranog zabijanja glave u pesak, misleći, pa dobro, nikom ništa, ovo će da prođe, Bože moj, dok nam nesreća ne zakuca na vrat. I onda mi ništa zapravo nikada ni ne završavamo. Dakle, živimo u društvu u kom pokrećemo neke mere, donosimo neke odluke, formiramo radne grupe, a retko, gotovo nikad, ne vidimo epilog ili taj epilog ne dolazi do javnosti. Na trenutak ćemo samo prekinuti razgovor. Evo, Vlada Srbije 4. i 5. maja nakon masovnih ubistava u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar u Beogradu i u selima Dubona i Malo Orašje usvojila niz mera u cilju rešavanja problema sa vatrenim oružjem i unapređenja bezbednosti. Rezultate tih mera nam predstavlja naša Lana Nanovski i ona se poziva na analizu publikacije Mladi, oružje i bezbednost Beogradskog centra za bezbednostnu politiku. Prema dostupnim informacijama, veliki broj mera koje usvojila Vlada Srbije nakon 3. i 4. maja nije sproveden, neke su u toku, za neke nemamo informacije da li su realizovane, a neke su uspešno realizovane, poput kontrole rada streljana koje su se realizovale u periodu od 3 meseca, rezultat su 4 prekršajne prijave za nepravilno vođenje evidencija. Dvogodišnji moratorijum na izdavanje dozvola za držanje i nošenje kratkog vatrenog oružja je u toku, ističe 3. maja naredne godine, a za neke mere su potrebne izmene zakona kako bi se realizovale. Jedna od takvih mera je inkriminacija dela za lica koja omoguće maloletnim licima da dođu u posed vatrenog oružja. Da bi se ta mera realizovala, potrebne su izmene krivičnog zakona. Nisu realizovane mere razmatranje mogućnosti smanjenja starosne granice za krivično-pravnu odgovornost sa 14 na 12 godina, kao ni pooštravanje sankcija za medije koji ne poštuju propise, ali ni uvođenje obaveznih testova na narkotike u školama. S druge strane, formiranje Saveta za sprečavanje vršačkog nasilja i radna grupa za bezbednost dece na internetu jeste realizovana. Moratorijum za lovačko oružje je usvojen, ali nakon 6 meseci ukinut, jer je država razumela potrebe lovaca, tada je rekao ministar unutrašnjih poslova Bratislav Gašić. Za pooštravanje uslova za držanje i nošenje kratkog vatrenog oružja neophodne su izmene zakona o oružju i municiji. Isto važi za periodične zdravstvene provere lica kojima je dozvoljeno da poseduju oružje. Za pooštravanje kazni za nedozvoljenu proizvodnju, držanje, nošenje i stavljanje u promet oružja potrebne su izmene krivičnog zakona, dok je mera koja je uspešno sprovedena javni poziv za predaju oružja bez posledica, a evo koliko oružja je i tim pozivom predato. Prema podacima MUP-a od 8. maja do 30. juna 2023. godine prikupljeno je 82.398 komada oružja, 4.243.139 komada municije i 26.485 raznih minsko-eksplozivnih sredstava. Međutim, ono što ne znamo zbog čega ova akcija prethodnih godina nije bila toliko uspešna, također nemamo informacije i kakav je trend bio incidenata u kojima je korišćeno vatreno oružje u toku 2024. godine i kakvu posledicu je ostavila ova uspešno sprovedena mera.
Mi se vraćamo sada razgovoru u studiju. Sa nama su novinarka Anmari Ćurčić i psihološkinja Radmila Vulić-Bojović. Evo, razgovarale smo na samom početku o nekim naučenim, nenaučenim lekcijama, ovo razoružavanje stanovništva koje je usledilo nakon ovih zločina koji su se desili prošle godine. I to sama ta, mislim, sintagma razoružavanje stanovništva zvuči apsolutno bizarno. Da, to je bila jedna od konkretnih mera, međutim, mi ne znamo kakvi su efekti te mere. Koliko još ima tog oružja kod tog stanovništva koje je naoružano do zuba, ispostavilo se onda. Dakle, gde je tu odgovornost države, gde medija, znači epiloga i dalje nema. I evo, danas je godinu dana od tih zločina, mi juče i danas govorimo o tome, a šta ćemo sutra? Sutra će tema biti izbori. Znači, mi zaboravljamo. Mi živimo u vremenima gde, mislim, to nije specifikum samo Srbije, nego globalno, na globalnom nivou, gde je ljudska tragedija, roba, to je proizvod kojim se trguje. Što veća tragedija, to veći profit. Sve dok tako posmatramo stvari i sve dok ne postoje, nažalost, mi imamo nesreću da kod nas institucije nadležne ne funkcionišu, mislim, malo šta funkcioniše. Sve dok ne postoje neke institucionalne barijere koje bi koliko toliko, kako bih rekla, barem usporile taj galopirajući trend tabloidizacije medija. Stvari će biti ići tako kako idu. I ne samo to, ima nekoliko stvari koje hoću da kažem, pa razoružavanje, neverovatna reč u kontekstu jednog društva, ali sve bi to bilo dobro, sve bi to bilo odlično ukoliko bi mi bili sigurni da zakon, odnosno pravilo, važi za sve. Ono što je potpuno jasno i izvesno je da postoji većina stanovništva za koje neka pravila važe, ali da postoji određena grupa ljudi koja apsolutno se oglušava sva ta pravila. Mi to vidimo svaki dan. To nije nešto što je novo. Dakle, to je prva stvar. Druga stvar, mi smo društvo koje je baždareno na konflikt, koje je apsolutno, ako možeš da nađeš situaciju u kojoj ćeš da se posvađaš sa nekim ili da nekome kažeš, ne znam ni ja šta, svoje mišljenje, kako god ono bilo, ili da napraviš neku tenziju i napetost, bilo da se radi o interpersonalnom, porodičnom, kolegijalnom, svakom drugom, verovatno ćeš iskoristiti tu priliku. Moja molba, apel ako hoćete, jeste da prvu sledeću priliku, kada možete da uđete sa nekim u konflikt, iskoristite da to ne uradite. Zato što pitali ste šta možemo da uradimo. Pa eto, možda to možemo. Ja znam da nije lako, znam da ne postoje recepti, znam da je to možda najteže odupreti se tom porivu da ti nešto tu braniš, svoju poziciju. Ali nije stvar u tome da braniš svoju poziciju, nego da zastupaš svoj interes. Tvoj interes je da u ovom društvu konačno zavlada neka vrsta mira i harmonije, mislim, ako je to ikako moguće. A onda će i ovakvi događaji, povodom kojeg smo se okupili danas, biti manje mogući. Jer će ljudi biti drugačiji. Vi danas kad izađete na ulicu, kad uđete u gradski prevoz, uđete u radnju, vi ćete svedočiti bar jednom konfliktu. I to čak više nema... Ili ćete sami biti deo nekog konflikta. A to čak više nema ni veze sa... ima veze sa celokupnom društvenom klimom. O tome zapravo želim da govorim. Koja je izuzetno nasilna. I onda, naravno da najslabija karika, a to su deca, strada. Naravno da oni čije su resursi u smislu moralnih stavova i moralnog mišljenja najtanji, u stanju su da počine nešto ovako nezamislivo, od čega se desetine i stotine ljudi nikad oporaviti neće. Jer mi govorimo ovde o čitavim porodicama. Mi govorimo o određenom broju neposrednih žrtava. Govorimo o čitavim porodicama koje nikada više neće živeti na način kako su živele do tada. To je, po mom sudu, za jedno društvo koje nije veliko, mislim, mi smo relativno mala zajednica, suviše veliki teret i stvarno bi bilo dobro razmišljati u pravcu kako da se to promeni. Vi ste malo pre rekli da je negde važno da postoje neka pravila i da svi mi znamo da ta pravila važe za sve.
bukvalno za sve. I posle ovog zločina u Duboni, Malom Orašju, ostala su brojna pitanja kojima se zapravo više niko ne bavi. Različita pitanja, odakle porodici iz koje je došao napadač tolika količina oružja, kako je moguće da je sam napadač više puta prijavljivan za nasilje, nikada procesuiran i negde se više niko ne bavi tim pitanjima i to su taj još jedan set pitanja koji je gurnut pod tepih sad, zbog čega to je sad već druga tema. Negde vama mnogo hvala što ste danas učestvovali u ovom razgovoru. Kao što ste rekli, sutra će već tema biti izbori. Volela bih da vidim šta će za godinu dana na ista ova dva datuma da se dešava u medijima u Srbiji. Hvala vam još jednom na ovom razgovoru. Hvala vama. I ja predlažem da još jednom odemo do našeg Slavena Dimitrića. On se... Otići ćemo uskoro do našeg Slavena Dimitrića. Ja ću se vratiti na trenutak samo još razgovoru u studiju. Šta vi očekujete da će sada biti neki epilog svega ovoga? Pa ja ne bih rekla, ne možemo govoriti o epilogu. Mislim da je prosto to neki trajni proces oporavka i da je na svakom od nas, nadam se da je zapravo na svakom od nas da pokuša da barem taj svoj mikrokosmos učini za nijansu boljem nego što je bio juče. Koliko god mu stvarnost i mediji to dozvoljavaju. Da, ja dosta očekujem, mislim, iako me realnost demantuje, ali dosta očekujem od sudskih postupaka da se makar neke stvari iznesu na videlo i da neke stvari postanu jasne. I u tom kontekstu očekujem da se reuspostavi odgovornost. Odgovornost od mikro do makro plana. Jer bez toga jedno društvo ni ne postoji. Tako da je, to je moje očekivanje. Ja sam inače poznata kao neko ko je dosta ozbiljan optimista, tako da verujem da mi je i ovo očekivanje jako optimistično, imajući u vidu kontekst u kome razgovaramo danas. Ali, znate, ne znam kako čovek može da živi, a da ne veruje u nešto što može da znači promenu. Još jednom vam veliko hvala. Hvala vam. Sada idemo do Slavena Dimitrića koji se nalazi na fudbalskom terenu Ravni Gaj. Tamo je u toku memorijalni turnir posvećen zapravo sećanju na žrtve zločina u Duboni i Malom Orašju. Slavene, šta se u ovom trenutku dešava i koja je neka današnja poruka ceremonije? Pa poruke su te da će oni koji su nevini bili i nastradali u prošlogodišnjem strašnom događaju ostati u sećanju njihovih meštana, komšija. To su poruke koje su i one pokazale danas, pokazali su i saosećanje i empatiju. U razgovoru sa roditeljima mogli smo i mi kao ekipa da čujemo da im je jako stalo i do toga što su ih podržali i roditelji koji su došli iz osnovne škole Vladislav Ribnikar. Svi su oni u toj nekoj istoj ili sličnoj misiji. Mi smo sada i na fudbalskoj utakmici i sa ove utakmice i u ovoj igri se može vidjeti ta njihova relacija između svih njih. Možemo da uočimo i poruke koje govore, kao što sam rekao i u prethodnom uključenju, živite. Poruke koje kažu godina prođe, ali taj dan nikada neće da prođe, taj dan na koji se i danas podsjećamo. Roditelji ono što još zameraju institucijama jeste da institucije u ovih godinu dana, kao što nam i sami kažu, smetaju im to što se u ovih godinu dana nije pomaklo sa mrtve tačke kada govorimo o donošenju zakona koji bi ovakve i slične počinioce strašnih zločina osudio na doživotne kazne zatvora. Također su zahvalni institucijama s obzirom na to da su njihova deca koja su ranjena u prošlogodišnjoj pucnjavi smeštena na bolničko lečenje, kažu da se njihova deca takođe i dobro oporavljaju. Mi smo danas svedočili toj saosećajnosti i od strane ekipa Partizana, ali i Zvezde, njihove mladalačke ekipe, mladalačke snage su prisustvovale tokom celog ovog memorijalnog skupa. Također su pratili i dokumentarni film koji je trajao pola sata gde su roditelji govorili o svojoj deci, o njihovim ambicijama, o tome kako su se ponašala u kući, kako su ih oni videli na koji način odrastaju van kuće.
cijela neka paralela koja bi se mogla napraviti između roditelja odavde sa ovog mesta gde se ja sada nalazim i onih roditelja sa Vračara jeste u tome da roditelji na Vračaru, ako bismo ih posmatrali na taj neki kolektivni način, su se udružili, pokušavaju institucionalno da rešavaju ovo pitanje, ne gledajući samo ono što se desilo njihove deci. Međutim, ovdašnji roditelji, bar oni sa kojima sam ja uspio danas da razgovaram, a koji nisu bili spremni da govore pred kamerom, više ceo ovaj slučaj posmatraju samo kroz svoju decu, gde kažu da bilo šta što bi oni učinili ne bi im vratilo decu u kući i ne bi im poremetilo tu tišinu na koju kažu da ne mogu da se naviknu. Hvala Slavene, bio ovo naš Slaven Dimitrić koji se javio sa fudbalskog terena u Ravnom Gaju gde je u toku memorijalni turnir u znak sećanja na žrtve zločina u Duboni i Malom Orašju. Vama hvala na pažnji i hvala što ste bili u prethodnim minutima sa nama. Gledajte nas ponovo sledeće subote u 2 i ostanite uz Euronews.